godišnjice od fizičkog odlaska legendarnog vođe kubanske revolucije, druga Fidela Castra Rusa. U ime organizatora Društva srpsko-kubanskog prijateljstva, Društva prijatelja latinoameričkih naroda Simon Bolivar i Društva srpsko-venecuelanskog prijateljstva Simon Bolivar, obratit će vam se potpredsednik Društva srpsko-kubanskog prijateljstva, drug Sveto Dobrijević. Drugarice i drugovi, dame i gospodo, poštovani prijatelji Kube i poštovaci lika i dela legendarnog komandanta Fidela Castra, pozdravljam vas u ime ova tri društva koji organizuju ovu manifestaciju, naravno u saradnji, to je neizbežno, sa rukovodstvom i gradskom opštinom Zvezdar. Danas imam tu izuzetnu čast da u našoj sredini pozdravim novoimenovanog ambasadora Republike Kube, njegovu ekscelenciju, gospodina Gustava Trista del Toga. Gospođu Kondru, gospođu Majeru. A kad kažemo Kuba, onda je uvek tu i Bolivarska Republika Venecuela i naša draga, njena ekscelencija, ambasador Republike Venecuela, dr. Diana Dete El Andrade. Pozdravljam i predsjednika parlamentarne grupe za saradnju sa Kubom, gospodina Ljubišu, profesora Ljubišu Stojmirovića. Također, pozdravljam predstavnika opštine Zvezdara na čelu sa predsjednikom, gospodinom Milošem Ignjatovićem. Gospodinom zamjenikom, gospodinom Vejnovićem Predragom. Robertom Milićevićem, članom veća, koji je, mogu slovno tako da kažem, malo se našao glavni krivac za ovo naše druženje, izuzetan aktivista i čovjek koji mnogo pomaže i nama u radu društva srpskog prijateljstva. Ja, pored ovoliko govornika, nemam ambiciju i nameru da oduzimam vaše vreme i da govorim o Fidelu, već da kažem da ono što je Fidel uradio u 20. veku sa Kubom, da predstavlja primer, podstrek i podsticaj za sve slobodoljubive pojedince i narode u svetu, jer kubanska revolucija je jedinstvena, to je nešto što ostaje za sva vremena, to je istorija, to je mit i to je stvarnost. A ja bih rekao, to je i obaveza. Svi mi ovde koji smo jako dobro znamo, kada kažemo kubanska revolucija i kada kažemo Fidel, to sve nas obavezuje i ja bi naravno voleo kada bismo i mi u Srbiji, boreći se protiv zajedničkog neprijatelja, a neću mu reći ime, svi ga znamo, ostvarili ono i pokazali toliku dozu čvrstine i hrabrosti i strajnosti i borbenosti kako su pokazali Fidel i kubanski narod. Sa divljenjem uvek kada govorimo o Kubi i govorimo o Kubancima i Fidelu, Che Guevari i ostalim revolucionarima, govorim to i sa divljenjem i sa ushićenjem i sa jednom izvestnom dozom sete da i nade da mi moramo da se vratimo sami sebi i da Kuba bude taj primer i nama kako treba da cenimo svoje i kako treba da se izborimo konačno za ono što mi jesmo. Na svom tlu, na svojoj teritoriji, sa svojim resursima, a to Kuba daje već preko 50 godina pod teškom blokadom, daje primer celom svetu za divljenje. No, da ne bih ja dalje trošio vaše i naše dragoceno zajedničko vreme, ja koristim priliku da se rukovodstvo opštine Zvezdara najiskrenije zahvalim na pomoći i podršci koju nam uvek pružaju, tako i prilikom organizovane ove manifestacije i dao bi reč zameniku predsjednika gospodinu Predragu Vajinoviću. Drugi i drugarice, dame i gospodo, u ovom trenutku se u mojoj duši mešaju osjećanja. Osjećanja jednoga momčića od 15-16 godina koji je pre davnih 30 godina držao predavanje u 6. muškoj gimnaziji o kubanskoj revoluciji. Ne znajući mnogo o svemu tome, ali osjećajući u tom svom
mladom biću o čemu se radi i šta je to. I to moje predavanje je trajalo sat i po vremena. U tom trenutku nisam znao da naš dragi, nikada nepreželjeni Fidel ima praksu da nešto slično radi. S druge strane, mešaju se osjećanja zamjenika predsjednika opštine. Izuzetno mi je zadovoljstvo da vas sve ovde pozdravim, da vam kažem zašto da ne. Zvezdara je jedna od prvih, čak čini mi se prva gradska opština koja je otvorila svoja vrata i opštine i ove zgrade za vas, za naše drage prijatelje. Vi ste nama uvek dobrodošli, mi smo vama na raspolaganju i apsolutno sam siguran da ćemo večeras još jedan put pokazati i dokazati da sećanje na legendarnog Fidela nikada neće umreti. Hvala.
O istorijskom značaju kubanske revolucije i ulozi komandanta Fidela Kastra govorit će narodni poslanik u Skupštini Republike Srbije, drug Đorđe Komlenski. Drugarice i drugovi, vaše ekscelencije, nekako na današnji dan 2. decembra 1956. godine, pre 61. godinu, rodom Gravna, Fidel Castro sa 82 svoja prijatelja, svojih saboraca, vraća se na Kubu, reše da sruši režim Batiste. Većina ih strada u zasedi, ali jezgro pokreta i Castro uspevaju da se izvuku iz zasedi i svoju bazu stvaraju u šumama Sierra Maestra. Borbe traju 3 godine i za novu 1959. godinu Castrove trupe triumfalno ulaze u Havanu. Upravo te 3 godine Castro stvara i svoj politički program, koji uz nacionalizam i antiamerikanizam dobija treću i meni, a verujem i vama, najlepšu i najvažniju dimenziju, komunizam. Upravo tada i tako počela je da se stvara legenda o Fidelu, koja je počela tužbom mladog advokata protiv Batiste zbog uvođenja diktature, napadom na kasarnu gradu Santiago de Cuba, jer je sud ignorisao tužbu i nije pokretao postupak, i osudom na 15 godina zatvora zbog pobune. Da ima nečeg proročkog u sebi, moglo se naslutiti na suđenju 1953. godine, na kom je ponosno izgovorio: osudite me, nije važno, istorija će me osloboditi. Mislilo se da je to kraj političke karijere mladog advokata, ali u okviru opšte amnestije 1955. godine Castro izlazi iz zatvora, odlazi u Meksiko, gde okuplja grupu saboraca i osniva pokret 26. jun. U Meksiku mu se pridružuje Che Guevara, koji će svojim levičarskim idejama imati ogroman i važan uticaj na njega. Najmanje se od nekoga ko je rođen kao sin kubanskog platažera Šišćene Trske, koji je postao uglađen advokat sjajne talasaste buretno začešene kose sa tankim brčićima i u svilenom odelu, dalo očekivati da će postati vođa kubanske revolucije. Ne može se nikako zaobići činjenica da su i neki događaji u svetu išli na ruku Fidelu i njegovim saborcima. Pobuna protiv ropstva u Latinskoj Americi, čiji su celokupnu industriju u svojim rukama držali Amerikanci i američke korporacije, se vremenski fino uklopila sa pobunom mladih na zapadu i nadolazećim epohama rock'n'rolla, hippie i antiratnog pokreta. Nažalost, pobuna mladih na zapadu završila se samo na ovim pokretima, koje su imperialne sile i korporacije iskompromitovale i vremenom ugušile. Malo njih i malo nas je znalo da je imidž duge brade i kose koje su prihvatili mladi širom sveta kao znak buntovništva i želje za promenama nastao iz nužde, jer su Castro i njegovi saborci većinu svoje opreme izgubili u brodolomu koji su doživjeli pred iskrcavanje i u zasedi koji su postavili Batistine trupe. Castrovoj legendi doprinulo je njegovo ponašanje nekonvencionalno u odnosu na sve druge svetske lidere, a najočigledniji primjer njegove nekonvencionalnosti jeste njegov prvi odlazak na sednicu Skupštine Ujedinjenih nacija u Njujorku, gde je spavao u hotelu u crnačkom kvartu Njujorka u Harlemu. To niko pre njega i posle njega nikada nije učinio. Ono što je najvažnije u njegovom ponašanju jeste pobednički mentalitet koji je celog života gajio. Ne samo što je znao kako da pobedi, već je znao kako pobedu i da sačuva. Ne samo što je pobedio Batistu, pobedio je Amerikanci u zalivu svinja 61. godine, a dozvoliši Sovjetskom savezu da instalira nuklearne rakete na Kubi, pokazao je da je spreman da ide do krajnjih granica da bi sačuvao integritet Kube. Osim što je imao energije na pretek, Castro je imao poseban dar da stvori svoj poseban pogled na svet. Vremenom, Castrov pogled na svet postao je zvanična ideologija Kube, kojom je vladao. Kao što sam rekao, bio je to idealan spoj nacionalizma, antiamerikanizma i komunizma. Kubanski komunizam
nijekom slučaju nije kopija bilo kog drugog tada vladajućeg komunističkog sistema u onim zemljama u kojima je vladao, već originalni koncept komunističkog uređenja osmišljen i izbrušen kroz revoluciju upravo za podneblje Kube, tamo gde se u svaku poru i primjenio. Sam Castro se nikada nije odrekao internacionalizma, svoje ideje širio u svetu, ako je bilo potrebno i vojnom intervencijom kao u Angoliji i Etiopiji. Ono što je njegov lični i jedan od najvećih uspeha kubanske revolucije je to što je probudio Latinsku Ameriku, koja se davila u bedi, apatiji, a Latinskoj Americi je iznad svega nedostajala sloboda koja je posle toga krenula da se širi. 1979. godine izabran je za vođu pokreta Nesvrstanih, kao jedno veliko priznanje za sve ono što je Kuba za taj pokret učinila. Tvrdio je da je jedini način da se postigne ekonomski rast i sačuva socijalizam očuvanje jednopartijske države. Nije pogrešio. Samo u jednopartijskom komunističkom sistemu sva pozitivna energija, svi koji učestvuju u vlasti, može da bude usmerena na dobrobit svih građana. Zvuči nadrealno, ali tvrde da je bilo više od 600 pokušaja atentata na Fidela Castro. Izgleda da jedinog od čega bi se možda mogli složiti njegovi prijatelji i njegovi neprijatelji, da niko nije očekivao da će dočekati 90. rođendan. Sve te pokušaja atentata preživeo, iako ga život nije mazio, niti on zatomario. Ali ne kaže se bez razloga da sreća prati hrabre i odlučne. Koliko je on živeo za Kubu i kubansku revoluciju, govori i njegov odgovor kada su u jednom prilikom pitali kada će već jednom se obrijati i skinuti vojničku uniformu. Odgovorio, kad se okonča revolucija. Kao što je Srbija volela Fidela i Kubu, tako je Fidel volao Srbiju. Nikada nije propustio ni jednu priliku da osudi zločine koje NATO počinio bombardujući ovaj narod. Fidel je uspeo da kubansko društvo preobrazi iz osnova. Na Kubi danas nema nepismenih, školsko i zdravstvo su dostupni svima, a pre svega Fidel Castro uspeo da izbegne da postane sopstvena suprotnost i da umesto legendarnog lidera postane komični bespomoćni diktator. Za razliku od svih drugih svetskih lidera, Castro nikada nije krio činjenici svoje biografije i do poslednjih dana i poslednjih daha borio se protiv kulta ličnosti. To mogu samo najveći. Današnja najezda Amerikanaca na Kubu, jednu od poslednjih oaza koju globalizam nije pokvario i zahvatio, najezda turista i takozvanih potencijalnih investitora je nešto što bi Fidel da je danas živ verovatno nazvao jenkijevski imperializam. Dragi Kubanci, čuvajte se đavola i kada vam internet poklanjaju i kad vam farmerke donose, čuvajte svoju revoluciju jer vi ste jedan od postih čuvara plamena komunizma. Kada izgovorim Fidel, u srcu mi kuca ideja. Kada izgovorim Alejandro, imam utisak da moja mala duša postane deo jedne beskrajne duše. Kada čujem Castro Rus, ispred sebe vidim put pobednika. Fidel, Alejandro Castro Rus, otišao je u legendu 25. novembra 2016. godine, upravo onako kako je živeo, ne salomio i ne plašio. Zato mi danas potpuno prirodno zvuče reči za sada jednog nepoznatog mladog Kubanca. Socijalizam ili smrt? Pesmu Fidel Miladina Tošića, pesnika iz Obrenovca, čućemo od istaknute dramske umetnice, uvažene gospođe Jelene Žigon. Fidel. Pred njim je išla slava koja je izmislila za korak ili dva. Nije odustajao, želeći da je ugleda lik i on i njegovi kompanjerosi. Bila je zarasla i obrasla sa hrpama krvavog nosca, bankara i mafijaša,
sva u suzama, u gorčini, u nemoći siromašni. Sloboda je imala lice smrti protiv smrti. Drugovi, ovo je vreme prosvetljenja, vreme žrtve, počast za mrtve. Naš korak je budućnost uskrćivanja dolarima, kockarnicama, nemoralom, mučenjima. Kamaradi, prokleće nas ribe, plavo more, ogromna nebesa, narod koji gleda u nas i sve vidi, ako se ne nađemo na žrtvenom oltaru. Iako nas ubijaju smrtni gonioci, zaludna borba ako nas narod ne prizna da smo njegovi oslobodioci. Kuba je naš ritam, ritam svemira, naš odeol i moć. Kuba je naša tajna zvezda, beskrajna svetlost, drugima pripada zlo i noć. Tako je govorio Fidel. A narod, evo ga, ide, a zapad se šudi, ovaj narod, poor but happy, siromašan, ali srećan i večan. O Fidelu Castro, buntovniku i revolucionaru, humanisti i slobodaru, čoveku koji je za života postao legenda i mit, a nadasve inspiracije i primer za sve one buduće revolucionare koji ne trpe neslobodu, nepravdu, tiraniju i veruju da je bolji i lepši svet moguć. Govorit će gospođa Dragoslava Koprivica, pisac, autor knjige Besmrtni Castro i Srpski rod, koja je prevedena i na španski jezik i prezentovana na Kubi. Ekscelencije, domaćini sa Zvezdare, dragi prijatelji, Fidel Castro je jednom prilikom rekao, a to je bilo 2 godine pre njegovog fizičkog odlaska, rekao sam jedanput da niko neće verovati u dan moje prave smrti. Moguće je da sam ja kao sid koji dobija bitke i posle svoje smrti. Ja mislim da je ovo podsjećanje i sećanje na Fidela Castra također jedna dobijena bitka. Kada sam u Havani predstavljala knjigu o Fidelu Castru i srpskom rodu, a to je bilo za 87. rođendan Fidela Castra, rekla sam da je El Comandante besmrtan, kao i narod kome pripadam, naravno. Također sam rekla, uz pomoć najotmenijeg jezika na svetu, etimološki produhovljenog, srpskog, sledeće. Fidel Castro, rođen u mestu Biran, biran za planetarnu misiju koja jeste. Ukratko, po mom razumevanju, evo nekoliko akcenata koje nosi ime Fidel Castro. Poslednji velikan međunarodne politike, pripada generaciji mitskih pobunjenika koji su posle Drugog svetskog rata vođeni idealom pravde otisnuli u političku akciju sa ambicijom i nadom menjanja sveta nejednakosti i diskriminacije. Tu mislim na Che Guevaru, Ho Chi Minha, Nelson Mandelu, Patrisa Lumumbu, Ben Barku, Camila Torresa, Amilcara Cabrala i druge. Fidel Castro je četvorostruka istorijska gromada, teoretičar revolucije, pobednički vojni šef, fondator države, 50 godina strateg kubanske politike. Pripadam u mesto u svetskom panteonu ličnosti koje su se borile za socijalnu pravdu i dokazivale solidarnost sa ugnjetenima širom planete. Castro nije oslobodio svoj narod samo od gladi. Oslobodio ga je nepismenosti i kriminala. I što je najvitalnije, oslobodio ga je podređenosti imperiji. Divljenje koje je pokazivao prema svom omiljenom junaku Don Kihotu nije bilo slučajno. Izdržao je 11 američkih predsednika, Eisenhowera, Kennedy-a, Johnsona, Nixona, Forda, Cartera, Reagana, Busha oca, Clintona, Busha sina, Obama.
bio je najnapadanija ličnost, najcenzurisanija u medijima. Fidel Castro je bio mislilac. Posle smrti Che Guevare, niko nije bio takvog intelektualnog kalibra kao Fidel Castro. Bio je gigant akumuliranog iskustva, mudrosti, refleksija, poimanja života i razumevanja sveta, ličnost koja je još za života doživjela slavu da na velike vrata uđe u istoriju i legendu. Njegova razmišljenja univerzalnog značaja o mondializaciji kapitalizmu, apartheidu i nuklearnim bombama, Španiji, Evropskoj uniji, Latinskoj Americi, SAD-u, Bolivaru, Čavezu, Jose Martiju i ekonomskom ratu Ajkula i Sardina, socijalizmu i hrišćanskoj duši, političkim vođama, sudu istorije ili možda o tome šta bi bilo da je Kolumbo umjesto Amerike otkrivao Kinu i tamo se našao naspram 100.000 mongolskih ratnika, o tome ovdje neću govoriti, o tome sam pisao u svojoj knjizi. Izdvojit ću ovom prilikom Castrovo razmišljanje koje pripada antropološkom optimizmu, jer mi se čini važnim za budućnost. Dakle, u procjeni ljudske prirode Castro veruje u ljudsko biće. Citat. Čovječanstvo je načinilo kolosalne greške i nastavlja da ih čini, ali uprkos toga duboko verujem da je ljudsko biće sposobno da sačuva najotmenije ideje, da pokaže najplamenitije osjećanja, da prevaziđe loše instinkte, da je sposobno da ide do davanja života da bi se priroda i čovječanstvo spaslo. To se dokazivalo tokom istorije. Za mnoge novac je ključ sveta, to je pogrešno. Nivo znanja i kulture je ključ. Iz tih razloga stalno podvlačim imperativ znanja i obrazovanja. Neznanje je izvor mnogih slabosti, a znanje je osnovni principijelni saveznik ljudima koji žele, uprkos teškoći zapreka, istinski da se emancipuju i grade bolji svet. Uprkos moćnih privatnih giganata, svet može biti spašen. Verujem u nadmoćnost ideje i njenu premoć nad silom. Ideje su te koje osvetljavaju svet. Bilo je jedno stanje zapitanosti u mom idejnom putu, kada sam sebi postavljala pitanje. Kako jedno dete, rođeno u seoskoj sredini, bogatih roditelja, konzervativaca i polupismenih, obrazovano u jezuitskim katoličkim institucijama rezervisanim za elitu, imajući pored sebe na fakultetskim klupama decu buržoazije, postaje jedan od najvećih revolucionara druge polovine 20. veka? Po svom obrazovanju Fidel Castro je lako mogao postati konzervativni lider. Što je to odredilo njegov put? Odgovor je dao sam Castro. Čovjek nije sasvim gospodar svoje sudbine. On je također sin okolnosti, teškoće borbe. Iskušenja ga modeluju kao gvozdeni čekić pašče metala. Jak utjecaj na moje ideje, proizišao iz mog privatnog života, imala je činjenica da sam rođen na selu i da sam bio sin, a ne unuk, dakle sin jednog zemljoposednika. Da sam bio unuk, znači da bih već bio rođen u jednoj aristokratizovanoj sredini i sva moja kultura bila bi obeležena osjećanjem superiornosti odnosno na druge. U ruralnoj sredini u kojoj sam odrastao, svi moji drugovi bili su deca siromašnih seljaka. Proveo sam djetinjstvo među poniženima i sirotinjom, svoj djeci sa kojim sam se igrao, sve je nedostajalo. Ti bosanovi klinci nikad nisu izašli iz mog sećanja. Moj otac je bio human, išao prema drugima, pomagao, rođaci mog oca, Galičani iz Galicije i Španiji, bili su siromašni. A na susjednim plantažama velike kompanije, čiji su akcionari živjeli u Njujorku, ne mogu da zaboravim te ljude koji stoje u redu pred plantažama šećerne trske, a da im niko ne ponudi gutlje vode ili parče hleba. U mom obrazovnom kompleksu igla je dominantno stajala na koze Martiju. Martijevi moralni principi, gde je etika suština, jedno beskrajno bogatstvo, postali su moji. Mart je rekao nešto što nikada nisam zaboravio. Sva slava sveta nije vredna jednog zrna kukuruza. Ova misao me učinila svojom lepotom u poređenju sa svojom ambicijom, zamkama u kojima mi revolucionari nikad ne smemo upasti.
Neoliberalizam je užasavao Martija još dok je Kuba bila španska kolonija. Njegove ideje je sledim ceo život. Zato, kada se kaže da je revolucija počela 26. jula 1953. mi kažemo da ona zapravo počela 1868. Teče istorijom i traje u vremenu. Mart je postao njen čuvar i već 1892. stvorio bazičnu osnovu revolucije, stvarajući Kubansku revolucionarnu partiju, nukleus okupljanja slobodnih ljudi i patriota koji se bore za nezavisnost. Zatvoren citat. O slobodi može da govori samo onaj koji celim svojim bićem stremi ka njoj. Na istorijskom putu Fidela Castra sloboda nije bila abstrakcija. On je izdanak uzvišene loze retkih ličnosti, ukorenjenih u humanističke ideale svoje mladosti, nepokolebljivo privrženima, fanatično dosledan u njihovoj odbrani. Njegovi zluradi presuditelji, imperialistički makijavelisti, iz perspektivi svog pragmatizma, verovatno ne mogu ni da ga shvate, a kamoli da shvate ono upozorenje da velike ljude imperativno valja razumeti bolje nego što su oni sami sebe mogli razumeti u vremenu u kom su živeli. Ovaj Don Kihot 20. i 21. veka, koji je u imperializmu i kapitalizmu video glavnog neprijatelja ljudskom samoostvarenju, svim svojim neprijateljima mogao je s pravom, kao što je i činio, samo ironično da se osmehne. Istorija mu daje za pravo. Širom planete narasta potreba za novim idealima, čije bi ostvarenje ukrotilo vladajuću pohlepu, divlju narcisoidnost i bezočnu agresivnost. Živo delo je misao Fidel Castra, dakle našeg sida, svedoči o jednoj istorijskoj ličnosti koju nijedna generacija neće smeti da zapostavi, ako je stalo da se suoči sa sopstvenim mogućnostima. Za sve one širom planete koje se bore za lepši svet, Castro je jedan od vrela inspiracije. Ne znam na koji način vi razmišljate o inspiraciji, ali znam da to pozvani novi svjetski poredak ima veliki strah od svega onog što je izvor inspiracije. To i objašnjava kako se novi svjetski poredak oslobađa u ličnosti inspirativnih za slobodarski svijet. Da li Gaddafi, da li Chavez i tako da je masa primjera. Mnogi drugih. Zašto strah od inspiracije? Inspiracija je potpuno druga priča u odnosu na našu motivaciju. Inspiracija ima moć da upravlja nama. Ona nas pokreće na mnogo dubljem i dugoročnijem nivou nego što je to motivacija. I inspiracija vuče ka budućnosti. Dakle, kao što je Aleksandar Veliki Karanović svoj ujediniteljski pohod na Aziju video kao nastavak Trojanskog rata, bio inspirisan i sebe doživljavao kao novog Ahileja, kao što je knezu Lazaru, kad je stupao u boj sa nadmoćnim neprijateljima, lebdeo pred očima junačni uzor pralazara, kao što je Miloš Obilić, svesno se žrtvujući da bi došao glave najvećem neprijatelju svoga naroda i vere, bio inspirisan i sledio primjer nekog pramiloša, kao što su sve hajdučke bune postajale pozne ilijade, kao što će u potonje vremena svakom Srbinu od malih nogu biti prisno Miloševo i Lazarevo ime, tako će i Castro, rasterećen prolaznog i potrošnog značaja, izdignuti iznad svake istorijske uslovljenosti, biti inspiracija dolazećim junacima, svima onima koji se širom planete bore za jedan bolji i lepši svet. I zato je Fidel Castro, El Comandante, padre Latinske Amerike, kao i padreov sin veliki Hugo Chavez, kako su ga uvi nazivali, bespretan. Slava svim prošlim, dolazećim, aktualnim, bespretnim junacima i našim vitezima. Živeli! Profesor Fakulteta muzičkih umetnosti, violinistkinja svetskog renomea, veliki prijatelj Kube, gospođa Tatjana Olujić, izvešće nam kancanetu Petra Iljića Čajkovskog.
javnosti naša istaknuta umetnica, prvakinja drame Narodnog pozorišta u Beogradu, predsednik srpsko-belorusko-ruskog prijateljstva koja u svojoj misiji antiglobalizma veoma često puni Sava centar, gospođa Ivana Žigon, koja je imala tu čast i privilegiju da se lično sretne i upozna sa Fidelom. Taj događaj se desio u Havani 2003. godine na Svetskoj konferenciji o globalizmu, koje je prisustvovalo 1200 delegata iz 45 zemalja sveta. A mi danas imamo jedinstvenu priliku da neposredno od Ivane čujemo utiske o tom susretu i sećanje na velikana 20. veka Fidela Kastra. Htela bih najpre reći da je to bilo vreme u kojem ubijaju našu decu na reci Bistrici, a u Beogradu se okupi više ljudi zbog neke utakmice nego da bi digli glavu zato što ubijaju našu decu. Bilo je to vreme u kome se ruše naši hramovi, a da našu omladinu i naše intelektualce zanimaju mnogo manje važni problemi, u stvari da ih zanimaju samo oni sami lično. To je bilo vreme u kome sam morala da se uhvatim za ideal, da shvatim da on zaista postoji otelotvoren u nekom čoveku, u nekoj zemlji. I čuši da postoji zemlja koja je okružena okeanom lepote, ali i velike nepravde i sankcija koje su duže bile već tada od maratonskih 42. duge godine. Želala sam da vidim kakva je to zemlja koja je pored te blokade, koju smo i mi jeli, preživjeli, ume da primi besplatno 10.000 studenata iz Afrike na školovanje, koja ume da pomaže čitavom svetu i svojoj braći i sestrama kada su u pitanju poplave. Kakva je to zemlja koja pruža besplatno školovanje, lečenje, u kome svaki siromašna ulica i kvart ima svog porodičnog lekara? Pitala sam se ko je taj čovek, komandante, koji posle toliko godina, posle revolucije, nije zaboravio da brine o tome da dete do 7 godina dobije litar punomasnog mleka dnevno. I to u trećem svetu. Mi smo naučili da iz ovog, nama se čini, prvog sveta sudimo na prvi pogled. I zato sam imala veliku želju i inspiraciju da se sretnem sa komandantom. To mi se ostvarilo jer sam verovala čuda, verujem i dan danas, iako i dalje živimo u svetu u kome se ne dižemo kada ubijaju našu decu, kada ruše naše hramove. Mislim, živimo u takvom društvu. Imala sam tu sreću, naučila sam nešto španskog da bi mogla da govorim prkosnu pesmu, jer mi se činilo da treba da je čuje tako veliki čovek, veliki komandante. I ono što želim samo da vam prenesem je da kada sam to završila i kada sam mu pokazala knjigu s razrušenim hramovima koje su simbolično predstavljali sve ono što Amerika i NATO pakt rade čitavom svetu i našem narodu, Fidel je imao potrebu da me zagrli jer je želeo da zagrli Srbiju, to sam potpuno uverena. Bio je veličanstven. Pričali smo nekih 10 minuta u direktnom prenosu, da niko ne zna o čemu pričamo. Pričali smo naravno o Srbiji, pitao me mnogo toga o Kosovu i Metohiji. Naravno, nisam uspela sve da mu kažem, moj španski za 6 mjeseci nije bio dovoljno dobar. Danas su me zamolili da kažem prekusnu pesmu i da pomalo uključim taj španski. Ja sam to noćas pokušala malo da obnovim. Ne zamerite, to sigurno neće biti onako kao što je bilo pred Fidelom kada mi se mutilo u glavi, kada nisam verovala da se bajke ostvaruju. Ja, kći Božija, Srbija, s pognutom glavom izjavljujem dragovoljno kroz lance i žicu pred svedocima silom, mukom i nepravdom da sam kriva i da priznajem krivicu. Se culpable de lo que soy no debo ser, soy culpable desde tiempos de sostenerme de pierdida y no mirar la hierba y mirar el cielo. Soy culpable de atreverme con la culpa, soy culpable de leer y escribir en letras cirílicas, soy culpable
Сатир и бласфемар, я весь с чизмар, сой кулпабла и паратерминар, кон ла майор кулпа. Крива сам, что постоим, и кад веч постоим, и тако дрско стоим, что бар не признам, да не постоим. Ако то признам, да сачувам главу, изгубит ću частный крст и крстну славу. Las turbas de atinku agente, de asesinos y pordioseros, las manadas de autómatas y otros monstruos se rojarán sobre mis huertos y mis campos, y sobre mis hogares blancos junto a los caminos rodeados de cerezos, manzanos y ciruelos florecidos. Pa ipak, prizne mi to za spas svoga roda. Ja više ne postojim, skinite me s liste, ja sam odsad samo svetlost, vazduh, voda, tri elementa koje vam koriste, a ono što pred vama govori i hoda, to je ono što vi od mene stvoriste. Mi machin repugnante de fiero semblante che multiplicais de día y noche, es imagen de vuestra conciencia y subconciencia, eso no soy yo y por fuera, eso sois vosotros. Por dentro, to nisam ja s polja, to ste vi iznutra. Moj dušmanine, s hiljadu ruku, s hiljadu slugu i sluškinja laži ubrosi mi sunce ko jabuku i radost čistu ko bulka uraži. Moji će potomci piti jedi čemer, al tvoji već piju gorku medovinu za krvavi novac kojim puniš ćemer, rasprodajući moju djedovinu. Con el dinero sangrienton, con el que vienas la bolsa derrochando los bienes de mis antepasados. Sudbina će ti ludačku košulju navući i tek će se onda malo razdaniti, jer će planeta od sramote pući i sve da su isti jampi sahraniti. A možda su čule belosvetske bande da imamo zlatna srca, pa ih vade da ih presade u sobstvene grudi, ne bi li tako i oni bili ljudi. Ali uzalud, uzalud ćete linčovati najgostoljubivije narode na planeti, jer ljudsko srce to čudo nad čudima neće da se primi u vašim grudima, puesto que el corazón humano ese milagro de los milagros no se implantará en sus pechos inhumanos. Poštedite me, koca i konopca, i razapnite me na vrhu planine kao vaši praoci, što su mog praoca Isusa Hrista Nazrećanina. Ja ću ga gledam, a vi zažmurite, jer će vam se oči rasprsnuti od sjaja mog lica. Samo molim vas, požurite, što pre me razapnete, preću. Tako je. Quanto antes me crucifiqueis, tanto antes resuscitare. Plan akcije. Revolucija nije krevet od ruža.
Revolucija je borba između budućnosti i prošlosti. Revolucija je diktatura eksploatisanih nad eksploatatorima. Nalazim da je kapitalizam odvratan. On je prljav, brutalan i izaziva rat i licemerje. Oni govore o neuspehu socijalizma. Ali gde je uspeh kapitalizma? U Africi, Aziji, u Latinskoj Americi? Prihodi od kubanskih državnih preduzeća koriste se isključivo za dobrobit naroda kome i pripadaju. Danas je cela naša zemlja ogroman univerzitet. Amerikanci ne razumeju da naša zemlja nije samo Kuba, već čitavo čovečanstvo. Sada kada nauka i tehnologija napreduju u svim oblastima, oni pribegavaju tehnologiji da suzbijaju revolucije, traže pomoć nauke da spreče rast populacije. Ukratko, narodi ne treba da dižu revolucije, a žene nikako ne treba da se porađaju. To sumira filozofiju imperializma. Često se govori o ljudskim pravima, ali je potrebno i da se govori o pravima čovečanstva. Zašto bi neki ljudi hodali bosi da bi se drugi mogli voziti u luksuznim kolima? Zašto bi neko bio bedan i siromašan da bi drugi bili veoma bogati? Govorim u ime sve dece u svetu koje nemaju komad hleba. Govorim u ime bolesnih koji nemaju lek. U ime onih čija su prava na život i ljudsko dostojanstvo uskraćena. Fizički život je efemeran, on neminovno prolazi. Ovu istinu treba učiti svako ljudsko biće, da su besmrtne vrednosti duha iznad fizičkog života. Pa kakav smisao ima život bez ovih vrednosti? Šta je onda to živeti? Oni koji to razumeju i velikodušno žrtvuju svoj fizički život zarad dobra i pravde, pa kako oni mogu biti mrtvi? Bog je vrhovna ideja dobrote i pravde. Ako me ljudi nazivaju hrišćaninom, ne sa stanovišta religije, već sa stanovišta društvene vizije, izjavljujem da sam hrišćanin. Nikada nisam video kontradikciju između ideja koje me održavaju i ideja tog simbola, te izvanredne figure Isusa Hrista. Kapitalizam koristi novac, a mi ga odbacujemo. Ja nisam vezan ni za što materijalno, ja sam vezan za svoju dužnost i svoju odgovornost. Ja mislim da ću ja umreti sa čizmama na nogama. Ja sam marksista, leninista i bit ću to do poslednjeg dana svog života. Istorija će me osloboditi. Hvala. Naša draga Tatjana Olujić izvešće nam kompoziciju Pabla de Sarasate Španska igra. Es muy bonito, nos han hecho vibrar de emociones todo lo que hasta ahora se ha presentado. Jako je lepo i usretali smo emocija koje ste nam predstavili do sada. En Latinoamérica, personas como Fidel Castro, como Che Guevara, como Hugo Chávez, esos grandes hombres, que dieron la vida, o sea, que murieron por luchar por la justicia social y la autodeterminación de todos los pueblos en el mundo, no solamente de sus países. Sve važne ličnosti Latinske Amerike, Fidel Castro, Che Guevara, Hugo Chávez, koji su se trudili i koji su umreli za principe slobode, pravde i protiv imperializma. Nosotros en Latinoamérica no los llamamos muertos. Los que luchan por la vida no se llaman muertos. Mi ih u Latinskoj Americi ne zovemo umrlima. Oni koji se bore
za život ne mogu se tako zvati. Y nosotros decimos que no es que está enterrado, nosotros decimos lo hemos sembrado y porque lo hemos sembrado tenemos que seguir cosechando año tras año, siglo tras siglo. Nosotros no podemos permitir que la siembra de estos grandes hombres caiga en algún momento de la historia. I mi ne kažemo da su oni sahranjeni, mi kažemo da su oni posejani, a žetva naša, njihovi dela će trajati godinu za godinom, vek za vekom, jer mi nećemo dozvoliti da njihova dela nestanu. Memoria de cada uno de nosotros y de nuestros hijos y de nuestros nietos y futuros bisnietos depende de nosotros. No solamente hablar de lo que estos grandes hombres han hecho, tenemos nosotros que hacer como ellos lo hicieron. Tenemos que nuestros hijos hagan lo que ellos hicieron, que nuestros nietos hagan lo que ellos hicieron. Es la única forma de que nunca morirán y siempre estarán con nosotros hasta siempre. I to da li će sećanje na njih nastaviti da živi zavisi od nas, od naše dece, od naših unuka. I ne samo da treba o tome da govorimo, već treba to i da radimo. Treba mi to da činimo, treba naša deca da se trude i treba unuci da rade na tome. I zato oni nikada neće umreti, uvek će biti sa nama. Thank you.
profesor dr. Ljeljana Bolojeva Sedla, profesor Fakulteta dramskih umetnosti, istaknuti poznavalac i prijatelj Kube i Latinske Amerike, govorit će o večnoj temi prava i pravde, slobode i humanizma, onako kako je te ideale shvatao Fidel Castro i vođen njima menjao svet. Posle ovako inspirativnih priloga u čast Fidela Castra, možda je i nepotrebno dodavati nešto, ali ipak ja ću se osvrnuti na jednu činjenicu koja nije od prolaznog značaja za nas, posebno pošto smo mi već ima nekoliko decenija na udaru situacije u kojoj pravo i pravda nemaju nikakve veze. I na zapadu ta dihotomija, taj raskol između ljudske potrebe za pravdom i pravosuđa koje se navodno time bavi, postoji veoma dugo i nije u premisama iz samo socijalističkih i komunističkih sistema. Tako da ću ja situaciju i činjenicu da je Castro bio pravnik staviti u kontekst još nekih pravnika koji su se obrazovali da budu kao pravnici slugi sistema, ali su onda u jednom trenutku shvatili da nekakvog pozitivnog pomaka u životu čovečanstva neće doći ukoliko ne ustanu i ne pobune se protiv te koncepcije pravosuđa koje se odvojilo od bilo kakve veze sa pravdom. To je veoma značajno i zbog toga što je evropsko pravosuđe i dalje u tom raskolu i recimo kao primer toga mogu da navedem Vanzi konferenciju 1942. godine na kojoj je 15 ljudi odlučivalo o sudbini 11 miliona Jevreja u Evropi. Od 15 učesnika, 8, znači više od jedne polovine, bili su doktori nauka, a većina njih su bili doktori pravnih nauka. Znači ono što su u svojim školama naučili je poslužilo da se na takav groteskan način još jednom pokaže čemu služi pravo koje nema veze sa pravdom, već postoji da bi se legitimisao sistem koji je u toku. Da napomenem samo takođe da su i Hillary Clinton i Obama pravnici po prirodi, pa se onda vidi da se ta tradicija fašističke Nemačke nije izgubila. Htela bih da vam skrenem pažnju na jednu knjigu koja je tek oktobra ove godine objavljena, u kojoj konačno neko iz Vanzi instituta koji se nalazi u zgradi gde se ta sramna konferencija desila, potrudio da pokaže kako je američki rasizam poslužio i dokumentovano to dokazao kao inspiracija Hitleru i fašistima koji, nažalost, posle navodne pobede nad Hitlerom i njegovim vrstama fašizma i dalje postoji i dalje šestje pošast po planeti Zemlji. Ne želim da držim nikakvu lekciju pravnicima, što ja pravnik nisam iz naše zemlje, ali me jako pogodilo kada je na jednom skupu pravnom fakultetu izrečeno mnogo osuda opravdanih na situaciju u Srbiji danas, a da se niko pritom nije osvrnuo na činjenicu da se ta katastrofalna situacija u kojoj se nalazimo ne bi mogla da desi, da nisu pravnici izglasali zakone kojima se vrše privatizacije i kojima se urušava sistem koji smo nekada imali. Pa je onda ovo predavanje kao inspiracija onima koji se bave pravom ili koji studiraju pravo da se osvrnu i na tradiciju pravnika koji nisu sledili već zacrtane neke uzore. Među tim pravnicima o kojima želim da govorim, koji su pomerili čovečanstvo korak dalje od tradicionalnih nepravdi skoro 2000 godina izrečenih u ime hrišćanstva, da ne govorim o njim prethodnim sistemima, volila bih da spomenem Gandija, koji je bio pravnik, Nelsona Mandelu, koji je bio pravnik, Malcolma X-a, koji je želeo da studira prava, ali mu je, pošto je on bio jedan neugodni crni dečak, učitelj rekao: sinko, idi ti upiši se na neki kurs za stolare. Nemoj da se ljutiš, Isus je bio stolar. Ali da jedan crni dečak može da bude pravnik, to je za njih bilo i suviše opasno, jer je postojala mogućnost da kao pravnik
on shvati tu upotrebu prava i priključi se ovoj malobrojnoj, ali svetloj tradiciji koja pripada i Fidel Castro. Gandhi je studirao prava u Engleskoj i vratio se da na svoj prvi posao obučeno u pravničko delo, onako sa prslukom tridelnom uniformom, ali kada je u Južnoj Africi bio u prilici da vidi šta se iza prava koje se uči u školama u praksi zaista krije, on je skinuo sa sebe pravničku uniformu i obukao onu, kako ja kažem, pelenicu koju je sam sebi istkao da bi povratio Indiju svojim tradicijama i podstakao nacionalni ponos. U toj borbi koju je vodio kao neko ko je duboko svestan i upućen u tradiciju prava koje nije ono koje se zalaže Zapad, njegova velika inspiracija bio je Tolstoj. Tako da je sa ta divni internacionalizam koji postoji, da je Tolstoj napisao knjigu Carstvo Božje u vama, zbog koje je bio momentalno ekskomuniciran iz Hrišćanske crkve Ruske, na neki volšebni način dospela do Indije, da joj je pročitao Gandhi, da je Gandhi napisao pismo Tolstoju i rekao: gospodine Tolstoj, ova vaša knjiga mi je promenila život. Govori o tome da mimo zvaničnih kanala koji su uvek kontrolisani od strane aparata na vlasti postoje i ti drugi putevi u kojima pravda, istina i sloboda putuju. Za razliku od Gandija koji se inspirisao Tolstojem, Fidel Castro je bio inspirisan Jose Martijem, o tome je već bilo reči, koji je takođe bio pravnik, ali kao i mnogi drugi ljudi koji su odmah shvatili da treba da se založu za drugačiju koncepciju pravda, kao revolucionar, permanentno u egzilu od svoje voljene Kube, njemu nije bilo dozvoljeno da se bavi pravom. Ali je on kao svestrani, talentovani i posvećeni čovek koristio sve što je radio svoje eseje, od kojeg posebno ističem esej Naša Amerika. Ja mislim da bi svi naši trenutni političari trebali da pročitaju neki najbolji mogući prevod tog eseja, jer bi od njega mogli da nauče mnoge stvari, da se podsete mnogih stvari koje su zaboravili. Pored toga što mu je Jose Martí kao pravnik bio trajna inspiracija, treba ovde napomenuti da je pepeo Fidela Castra, pošto je prošao kroz mesto gde je njegov drug Ernesto Che Guevara pohranjen, odnešen i stavljen u grobnicu pored Jose Martija. Tako da ta činjenica treba da se razume, ne samo da se kaže taj podatak, nego da se razume zašto je to tako bilo i šta je to Castro inspirisalo jednim domaćim autorom i buntovnikom pre njega koji je shvatao da je pitanje veze pravde i prava od presudnog značaja za razvoj ove civilizacije. Pored toga treba spomenuti i Nelsona Mandelu, koji je takođe bio pravnik, ali iz ove druge priče, i koji je rekao nešto što bi možda bila poruka za sve Srbe danas. On je rekao: ja nikada ne gubim. Ja ili pobeđujem ili nešto naučim. Mi nismo pobedili, ali možemo nešto da naučimo. A da bi nešto naučili, onda moramo da se okanemo površnih baratanja i površnih ceremonija. Treba zaista zasukati rukave i, kao što su svi pravi revolucionari učinili, omogućiti da preko obrazovanja narod, pravog obrazovanja, ne bolonskog obrazovanja, već pravog obrazovanja, narod može da se sam pokrene, da ne mora niko da mu diktira šta će raditi, jer narod, kao što je ovde već bilo rečeno, u sebi nosi taj nekakav genetski urođeni osjećaj za pravdu. Oni znaju šta je pravda, a šta je sila. I nijedna revolucija, kao što je to i Jose Martí rekao, ne može da uspe ukoliko ne podrži narod, ukoliko nije u duhu naroda i tih najboljih kvaliteta koje narod ima, iako mu se one ne priznaju. Jose Martí je možda inspirisao Fidela i kad je rekao u tome se je Naša Amerika, još nekoliko stvari. On je rekao: kritičko mišljenje je veoma bitno, zato što je dobro za narod, ali ono mora da počiva na jednoj
zajedničkoj ideji, a to je sagnite se i podignite sa dna prezrene na svetu. Samo takva revolucija koja će uključiti sve i od koje će svi imati nekakve koristi može da bude pravo i trajno dobro čovečanstva. Ili recimo ideju koju je izneo pred kraj tog svog eseja, da, a to se posebno odnosi na fašiste u Nemačkoj i njihovu inspiraciju Amerikance, da svi oni koji naučno dokazuju postojanje rasa i zasnivaju svoj sistem na rasnoj diskriminaciji, klasnoj diskriminaciji i tako dalje, treba da budu odbačeni jer rase u prirodi ne postoje, da duše i duša jednaka u svima zrači kroz tela raznih oblika i boja. Prema tome, diskriminaciji, klasifikaciji, ponižavanju i odbacivanju ljudi u prirodi ne postoji osnova, ali je tradicija društava koja moramo da menjamo, a to je svrha revolucije. Možda bi samo trebalo spomenuti još jednog velikog revolucionara koga ja posebno volim, a niko o njemu ništa ovde ne zna, a to je Paul Robeson. Jedan veliki, veliki, veliki crni, nevjerovatno talentovani čovjek kojem je takođe bilo zabranjeno da se bavi pravima, ali koji je takođe, kao i svi ovi veliki ljudi, bio u duši predstavnik onoga što Eduardo Galeano kaže kolumbijski ribari imaju. Imaju reč koja znači osjećajno mišljenje. Nisu podeljeni, nije odvojen razum od ostalih ljudskih kapaciteta. Pa onda svim drugim raspoloživim sredstvima, čak kad im je kanal pravosuđa i pravosudnih sistema zatvoren, uspevaju da svim svojim drugim talentima i svojim bićem i svojom autentičnošću komuniciraju s ljudima i imaju ogroman uticaj na njih. Kad bi postojala neka škola, neki sistem, neka vrsta organizacije koja bi našim mladima mogla da pruži ovako znanje. Potencijali ljudske zajednice su takvi da se svakoga dana jedan mladi čovjek može zaljubiti u život i delo ljudi kakav su bili Castro, Fidel i razni drugi revolucionari. Mislim da bi se stvari značajno promenile. A mi samo možemo da se inspirišemo kubanskom revolucijom koju su vodila dva momka. Jedan se zvao Fidel, veran, a jedan se zvao Ernesto, iskren. Verni, iskreni ljudi su nam potrebni i mislim da bi onda revolucija živela u svakom čoveku, u svakom činu koji pojedinac čini i sve bi onda bilo mnogo lakše. Slava im! Na kraju današnjeg komemorativnog programa pod nazivom Sećanje na Fidela poslušajmo pesmu Raula Torresa, Cavalcando con Fidel, koja predstavlja svojevrstan zavet i izraz večnog poštovanja velikom i neprolaznom delu legendarnog vođe kubanske revolucije, drugom Fidelu Castru, koji je pesmom iskazao kubanski narod. Poštovani prijatelji Kube i poštovaoci komandanta Fidela Castra, hvala vam na prisustvu i podršci koju pružate hrabrom kubanskom narodu da istraje u borbi protiv američkog imperializma za konačno ukidanje blokade duge više od pola veka, kao osnovnog preduslova za svestrani i prosperitetan razvoj nama drage i prijateljske Republike Kube. Živela Kuba, živelo srpsko-kubansko prijateljstvo! Un caballo para ti. Vuelven los
puedo aunque le duela, no te quiere despedir. Lentamente sin jinete.